Svako ko pomisli da može da ugrozi nečiji život ili kuću, džamiju ili crkvu, imaće posla sa državom Srbijom koja će nemilosrdno da odgovori. Molim sve ljude da ne izazivaju državu i ne proveravaju snagu, poručuje predsednik Vučić u Priboju. Ovde Bošnjaci žive vekovima zajedno sa nama, Srbima. I kao Srbin biću nešto oštriji prema nama nego prema Bošnjacima. Ne zato što mi treba da se bilo kome dodvoravam i ne zato što to donosi, to odnosi glasove. Već zato što to odgovornost funkcije na kojoj se nalazim i nameće. I odmah da vam kažem, za ljude koji su pevali da će Sjenica biti nova Srebrenica, ja sad nemojte me držati za reč, ali smo razumeli smisao, ne samo da će biti kažnjeni, već će dobiti i premeštaj iz Priboja. Dakle, i naravno vodi se i ne samo disciplinski postupak, već i tužilac radi svoj posao. Takođe se vodi postupak i protiv dece, mladih lica, koji su pevali Pucaju u džamije ili tako nekako. Nisam pogrešio. Naravno, odmah sam dobio odgovor od Srba da su da im je uzvraćeno na gori način i tako dalje. Svi ljudi koji misle da treba da prete posle klanjem dece i ne znam čime sve. Sa tim mora da se prekine i svi ti koji bi da kolju nečiju decu završit će iza rešetaka, kao i svi oni koji bi da pucaju i ubijaju nekoga. Predsednik najavljuje da će se raditi na tome da Bošnjaci budu više zastupljeni u organima reda u Priboju. Kao manjina moraju da se osjećaju sigurno i bezbedno. Moramo živeti zajedno, naglašava predsednik. Kad vam neko kaže jedne beretke su mi drage, a druge beretke su mi mrske, onda svi imamo problem. A ja sam ovde došao ne da stičem političke poene i da se sa vama u svemu saglasim, pošto je to normalno, već da pre svega govorim o odgovornosti nas Srba. Zato što mislim da mi je to obaveza. A verujem da će Bošnjaci dobro razumeti to. Jer i kad neko pogreši, stotinu puta sam zamolio, vladika Atanasije o tome govorio, dajte da probamo da oprostimo onom drugom ono što smo sebi već odavno oprostili. I naslušao sam se ja priča o tome da je svuda sve u redu i mir, pa onda odjednom izbijaju problemi. Ne treba da stavljamo pod tepih, problemi su ogromni. I mnoge stvari različito vidimo. U Priboju se prethodnih dana desilo nekoliko incidenata. Pojavio se snimak na kojem se vide policajci koji pevaju Oj Sjenice, Nova Srebrenice i Oj Pazaru, Novi Vukovaru. Nekoliko dana kasnije zabeleženo je kako mladić u grupi peva Božić je pucaju džamije. Nakon toga predsednik je doneo odluku da poseti Priboj.